Dobrodošli u jedan malo drugačiji hol. Nisam potrošila baš sve pare. Ovo će biti hol što sam otišla do Maxija da kupim neku klopu. Jer sam se malo poremetila posle Egipta, moju zdravu ishranu, moje nepijenje alkohola i nepušenje malo palo u vodu. I sad ću da vam pokažem neka jela što ja uglavnom stalno jedem, vrtim 4 jela. I koja znam da napravim i naučit ću vas da vi to napravite. I rekao, ja to mogu da napravim, može i moja mačka otprilike. Uglavnom je sve zdravo, uglavnom. Tako da će ovo biti mali haul plus Uki kuvarica edition i krećemo. A prvo sam uzela kiselu vodu. Ja inače ne pijem kiselu vodu, skoro nikad. I nešto mi se odjednom bila kisela voda. To je tako čudno jer kao ja nikad ne pijem kiselu vodu. Ali evo od sad pijem kiselu vodu. Puno voća, uzela sam maline, kupine. Zdrav život, znate kako ide. Borovnice, obožavam. Sve ovo što sam uzela, obožavam. Idemo dalje, avokado. Njega uglavnom jedem za doručak. Pola. On meni nema neki spec ukus, ali ima gotivnu teksturu, mislim, to je poenta. I baš je zdrav, pun je proteina, koliko ja znam. Morala sam uzeti nešto malo nezdravo, znači nešto slatko i slano. Malo. Pileći file, naravno, ja samo to jedem otprilike. 340 grama. Uglavnom uzimam između 250 i 300, jer bi toliko trebalo da pojede. Opet sam smršala, ubiću se, opet sam smršala. Jedno sam nabila ta 3 kg, znači jela sam ono, vraća mi se, ne mogu više, ja jedem, gutam, povraća mi se, da bi nabila ta 3 kg i ja smršam posle Egipta. Nek ide život, opet ćemo da ih nabijemo. Sorry! Uzela sam mini lubenicu, bile su i obične, ali mi je ova mini slađa, a i da mi se ne pokvari jer mi se prošle dve lubenice pokvarile. Ovo gotivim često da uzmem, to je onaj kao fruit snack. Pečurke, zato što hoću nešto pravim sa pilećim filemom i pečurkama, to ćete da vidite. Losos, e ovo je čudo koje ja najviše na svijetu volim. I najviše volim da jedem losos i pirinač i to bi mogli jedem svaki dan za sva tri obroka, ne bi mi dosadilo. Meni je sad doručak, verovali ili ne, a sada je 6. Ma koji 6? Sad je fazon, koliko je sati? Nema mi sata. Ako sam se ja probudila u 4, 5, 6, sad je 7 sati otprilike. Uzela sam ove kaše, to mi je ono kad kasnim pa da stignem nešto da doručkujem, da ubacim u sebe. Mada one nisu toliko nešto vov zdrave, bolje da izmete samo ovsene pahuljice i da sami pravite. Ali na brzinu nešto bolje je išta nego ništa. Uzela sam... Valjda nisam jaja kupila. Nisam jaja. Krompir! Gde mi je otišao krompir? Slavice, skloni se. Ovo je neki C ideja. Sa 4 vrste sira makarone, samo što ja to stavim u piletinu, ima i za piletinu, sad nije bilo, uzela sam ovo. Taj neki začin ja uvek uzem, problem od prilike reši pola posla. Znate koliko bude ukusno moje jelo, ljudi bi pomislili da sam kuvarica, kad ono, ja Uki kuvarica. Šalim se, nego stvarno može ovo svako od vas da napravi, bukvalno koliko god godina da ima. Banane koje ne mogu da odlepim iz kese. Ovo su bio banane. Nemam pojma koja je razlika, jedino je razlika što su malo skuplje od ovih običnih, onda se ja istripujem da su zdravi. Svaki marketinjski trik, svaki ikad je upalio na meni, ali svaki ikad, pitajte bilo koga, svaka glupa reklama upali prvo na meni, ja sam prva žrtva. Uglavnom moje bio banane, za smoothie, za tako to, stalno imam banane kući. Onda sam uzela paradajz, evo ga, sad ću vam ga... Molim vas, nijansa 504. Pogledajte ovo, jedno debelo, debelo. Znači, paradajz. Krompir, ovaj mladi koji mi je poispadao. Sad ću njega da vam fokusiram, molim vas. Fokus na krompir. Ja mislim da niko nikad nije snimao hol da vam pokazuje krompir. Mislim da sam prešla igricu, ok. Vidite količni su. Uzela sam krompir da pravim pire. Ja, ne znam.
Pravim piletinu u Rerni sa pečurkama i ovim 40 sira pička materna. A onda sam u drugom delu mozga mislila pržim komadiće piletine i da pravim pire. Sad ja to oboje gotim da jedem, samo ne znam šta ću sad, vidjet ćemo gdje nas put navede. Uglavnom, ovo je sve što sam uzela sad u Maxiju. Ostale stvari koje mi trebaju imam. Kako ću ja sve ovo pojesti? Ja sve ovo moram pojesti. Idemo na spremanje nečega. Malo da se popije vode. A fuj! Ovo je negazirana. Piše velikim slovima. Prirodna mineralna voda. Negazirana. Jednom u životu, molim te, moram ovaj govor da držim sad, molim te me na ometi. Jednom u životu odlučim da kupim kiselu vodu, tako mi se pila kisla voda iz nepoznatog razloga. Stani, nemoj to da radi! Ne mogu više, stvarno. Jebem ti ovdje na kašu. Jednom u životu mi se pije kisla voda i ja kupim. Dakle, pritom ima odvratan ukus jer je vjerojatno u sebi da ima magnezijum i to je i gljutava je. Ne mogu, bljak. Ništa. Prvi fail je voda, nadam se ćemo tu staviti. Krećemo. Pravimo pirinač, ja sam ga već stavila, izmerila sam oko 100 grama. Evo ga. I evo ga ovdje losos, sve mi se prosula pena. Stavila sam losos, malo sam ga prelila sojom, a da je on već začinjen. I malo sam sipala preko maslinovog ulja, ovdje sam dodala so. I sad ćemo dodamo kari. Ovdje sam oprala maline i borovnice, sad ću i kupina da dodam tu i bananu jednu i to će da bude užina. Ovo sam okrenula, to je losos sa pirinač je gotov, dodala sam mrvicu šećera ovdje, kari i sad ćemo malo soja sosa da dodamo. Evo ga soja sos. Dosta. Evo ga pirinač je gotov, sad ćemo... Gotov je losos, malo sam ga prepržila, ali dobro. Evo ga. Uvek uz losos jedem onaj kukuruz, međutim sad sam zaboravila da ga kupim, tako da ništa. Evo ga ovdje šlag, sad ću da ga umutim sa onim ručnim mikserom i da dodam ovdje još banane i to je to. Sad ćemo bananu da seckamo. Vi ne razumete koliko je ovo ukusno sve s ovim lešnicima. Ja ću umreti ovdje. Ja sam Bog otac. Sada pravimo večer, onaj losos je bio savršen. Idemo sada da pravimo piletinu. Oprala sam ovaj pleh i idemo da sečemo piletinu. Ovo nam je podloga za seckanje, da se primetiti. Evo ga meso i ne mogu da snimam kako vam seckam pošto ne znam gdje da stavim telefon, tako da ću vam samo snimiti kad isečem. Lol. Evo ga, iseckano je. Upalila sam Rernu da se zagreva i sad ćemo stavljamo začine. Ovo mi je kari. Ovdje je začin za pečenu piletinu. Beli luk. Imam i susam, što bi Adam rekao susumenjak. On je ovdje. Evo je pavlaka za kuvanje, sad sipamo sve ovo preko. Malo sam samo presula onaj začin karija, malo i one pečene piletine, svako ovo ide preko i do one četiri vrste sira. Tako da će se ovo izmiješati. Samo da ovo otvorim. Znači ovo je nešto najlakše na svijetu, otprilike. A, ne prdi! Evo ga, piletina s 40 sira, a ja sam vama pokazala ovo, ja sam kupila ovo, makarona, ali isti djavo. To je jedno što god da stavim, ja bilo koje ovaj začin skeštite. I sad sam setila, možemo malo i soje sosa da dodam. Bukvalno, začine stavljate po želji, ja natrpam svašta, ko budala. Dosta. I ovo. E, sad ću ja to da mešam. Ovo... Vrlo se ne pravi ovako, ali ovako ja pravim i meni je ukusno i ovo ja jedem, tako da eto. I pečurke ćemo da dodajemo. Ja to ko budala ovako mešam, jako ste pametni. Možete lupam... Možete da prvo
pomešate ovaj začin i ovu palku za kuvanje, pa samo prelijete, ne ovako ko jako budala, ali, bože moj, isti djel. Ako ne volite pečurke, ovo komotno možete da preskočite, bukvalno. I ovo ću isto sada da uguram ovako unutra. I samo da vidim da li imam u frižderu, kad imam onaj sir za topljanje, za tost, ja preko stavim i sir da se istopi. I to je to, pa ako ne, bože moj. Glavno vam je piletina, ova palaga za kuvanje i ovaj začin. Sve, bez svega ostalog možete isto ovo da napravite. Eto, imam vrh, evo ga, taj sir i to je to. To sad ovako ide u rernu i ja to od prilike, bukvalno ne znam da kažem ni koliko držim. A, mnogo se brzo pravi. 10 prošlo, vidjet ćemo kada ću da izvadim. Sad ćemo da pravimo pire. Stavila sam, čujete, vodu. Čistim krompir. To ne mogu da snimam, ali uglavnom operem ga i samo ga ovim nožićem, ovako samo skinem ovu tanku kožicu, jer kao preslatko. Ovde nam je paradajz za salatu. Evo ga krompir. I ovo će brzo. I malo soli. I ovo sam pripremila kao užinu. Ako ja ovo sve pojedem, svaka mi čast. Evo koliko je sati, ugasila sam ovo, valjda je gotovo, saznaćemo da li je živo. Za piće pravimo cjeđinu pomoranđ. Mene inače ovo mrzi da radim, nego sad kao snimam video pa mi je zanimljivo, ali evo možda i vas motiviše. Znate koliko mene smara da cjedim, ali evo ja sad cjedim. Dve, i cjedit ću još jednu treću i to će da bude zdravo piće. Ja sam sad ovo ovako malo izginjavila da vidim da li je gotovo, izgleda da jeste, tako da sad ćemo sipamo u tanjer. Zatim sam se opekla, imam na jednoj ruci rukavicu i drugom uhvatim golom rukom, ovom rukom. Gotovo, prosipam sad vodu i onda ćemo onim za smoothie. To! Ja, copyright! Ovim pravimo pire! Čekajte, ugasite zvuk. Ovim ćemo da pravimo pire i malo ću da dodam putera i mrvicu mlijeka i krećemo. Mnogo mi je teško kada snimam, moram da se smislim kako da vam snimam u budući video. Ne znam! Nemam puter, malo ću staviti ovo kokosove masti, mrvicu. Eto, ima malo mlijeka. Evo ga, tako da sad ću ovo da sipam, ne izgleda baš repetan, ispod sve pade. Ovo ne izgleda baš fenomenalno, ali verujte mi, tako miriše, toliko je ukusno i sad ću dodam tu pire i idemo da klopamo. Jebem ti reklame! Ja sam poremećena. Znači, do malo pred sam ljuštila krompir i bukvalno skakala po stanu i plesala. I sad sam ušla na TikTok i izašao mi je neki video gde je nekom uginuo pas i ja sad ovde plačem.